Ako mislite da Barbara Životić nikčim nije jadno dete zaslužila onolike uvrede i kritike najoštrije moguće koje su joj upućene proteklih dana, bojim se da ćete biti neprijatno iznenađeni ovom emisijom. Ako s druge strane mislite da pre Barbare Životić i pre uopšte 2012. nisu postojale Barbare Životić u zemlji Srbiji, takođe se bojim da ćete biti neprijatno iznenađeni ovom emisijom. Ovo je emisija spin.net koja se upravo i bavi medijima, odnosno glasilima i načinima na koji oni izveštavaju, i zbog toga je sve ovo što se dešavalo oko Barbare Životić, odnosno oko njenog navodnog izveštaja sa opozicionog mitinga u subotu, mitinga pod nazivom Stop krvavim košuljama. Sve, dakle, što se dešavalo oko Barbare Životić je neka vrsta poslastice za ovu emisiju. U to ime, najprije ćemo sada da pogledamo i poslušamo izveštaj Barbare Životić, takozvani izveštaj Barbare Životić, znači novinarke Studija B, nazovi novinarke Studija B, koji je ona poslala, odnosno s kojim se javila u program, u subotu oko 8 časova uveče. Zapravo protest je počeo u 18 časova. Trenutno je završen, nalazimo se na platou ovde ispred Filozofskog fakulteta. Jako mali broj ljudi je okupljen, mnogo, daleko manje nego očekivanog, naravno da je izbio neki incident. Zapravo je sve bilo mirno, sem tog incidenta gde su ljudi gurali i udarali kišobranima. Kao što si rekla, naravno da se to očekivalo na ovakvom protestu. Navodno je to trebalo da bude spontani, mirni protest pobunjenih građana protiv nasilja. Naravno da se iza tog protesta nalazi glavni finansijer, lider opozicije Dragan Đilas, koji je finansirao sam taj protest i organizovao i okupio navodne vanstranačke ove ličnosti kako bi se okupio što veći broj građana. Protest je blokirao saobraćaj, daleko malo ljudi je prisustvovalo protestu. Kako je naš reporter nama preneo, bilo je dosta neorganizovano. Pre toga žalili su se penzioneri sa Starog grada da su im stizale poruke upravo od Dragana na Đilasa kako bi oni prisustvovali protestu u što većem broju. Žalili su da su ih uznemiravali u kasnim satima i odakle njima zapravo njihov broj telefona, pošto oni svoje podatke nigde nisu ostavljali. Kako sam navela, protest je organizovan protiv nasilja pod parolom Stop krvavim košuljama, što je veliko licemerje zbog toga što upravo ti ljudi koji su organizovali protest pozivaju na linč, silovanje, nasilje, državni udar i to smatra jako licemernim i pogotovo u ovoj situaciji kada u našoj državi treba biti mirna situacija i stabilna zbog čitavog dešavanja na Kosovu i Metohiji, naravno oni organizuju proteste. Toliko za ovo uključenje, mi ćemo se videti kroz neko vreme sa druge lokacije. U ovom Barbarinom nazovi izveštaju ništa, bukvalno ništa, nije onako kako bi novinarski izveštaj trebalo da izgleda. Počeo od njenog jako nepristojnog izražaja lica, odnosno ti grimasa koje ona pokazuje tokom ovog nazovi izveštaja. Podsjetio bih recimo na nešto što su nekadašnji kadrovi televizije Beograd od pre 30 ili 40 godina volili da kažu da je naprosto dužnost njihova kao nekoga ko se pojavlja na televiziji da bude pristojan dok je na ekranu, dok se vidi u kadru, jer on preko tog ekrana ulazi ljudima u domove. Znači, vi kada nastupate na televiziji, ljudi televiziju gledaju kod kuće, vi na neki način znači ulazite njima u domove, u njihove kuće, u njihovo porodično najintimnije okruženje i onda je dužnost vas kao novinara ili voditelja da budete pristojni. Kada taj njihov stav uporedite sa ovim izrazima lica koje učena Barbara smenjuju u ovom nazovi izveštaju, jasno je da je Barbara ne samo nevešt i nestručan novinar, nego i vrlo nepristojna osoba koja uopšte nije svesna da se sa tim izrazom lica, sa takvom gestikulacijom, sa tim načinom izgovaranja, da se ne ulazi ljudima u domove, da se ne ulazi ljudima u kuće. Možda ona nema, očigledno da i nema neko domaće vaspitanje, pa nije ni svesna toga, ali je toga morala da bude svesna njena urednica Ivana Vučićević. Sad ćemo se malo prebaciti na nju. Šta ću dalje pričati o... Na kraju emisije ću dodati još šta mislim o Barbarinom nazovi izveštaju, ali ću sada najprije pustiti da
Barbaru brani njena urednica Ivana Vučićević, glavna urednica Studija B, a da Barbaru kritikuje Srđan Škoro, novinar, trenutno zaposlen u redakciji Zova, ali inače najpoznatiji po tome što je u večernjim novostima pre 5 godina na pravdi Boga dobio otkaz. Kažem na pravdi Boga ne zato što on možda zaslužuje ili ne zaslužuje da dobije otkaz, možda i zaslužuje da dobije otkaz, ali on nije otpušten zbog toga, odnosno ražalovan na drugo mesto, nije ražalovan zbog toga što je dobro ili loše radio svoj posao, nego zbog toga što je u jednom gostovanju na studiju, na RTS-u, tada u takođe jutarnjem programu, znači pre 5 godina je čovek izneo vrlo kritičko mišljenje prema režimu, tada je takođe na vlasti bio Aleksandar Vučić i zbog toga je bio smenjen najpre sa uredničke pozicije u večernjim novostima, onda kasnije proteran iz novosti, sad da radi eto u istoj kući, ali u redakciji Zov. Znači, njih dvoje, Ivana Vučićević i Srđan Škoro, su bili gosti na prvoj televiziji u jutarnjem programu koji vode Srđan Predojević i Jovana Janković. Već prvi isečak koji sam pripremio iz te emisije govori o bezobrazluku Ivane Vučićević, inače bezobrazluku vrlo svojstvenom naprednjacima, gde ona ne odgovara na ono što su je pitali. Zato u ovom klipu čak i nećete čuti pitanje, nego odgovara ono što ona smatra da treba da kaže. Ona je tu došla ne da odgovara na nečije pitanje ili da razmenjuje nekakve mišljenja, niti da ne do bog polaže računa javnosti zbog toga što je iz televizije koju je ona urednik emitovala onako sramotan prilog. Ne, za boga, ona je došla tu da drži banku. Evo da čujemo šta je rekla umesto odgovora na prvo pitanje koje je bilo postavljeno. Jovana, pre svega hoću da krenemo od toga da osudimo, a da i vi kao novinar i vi kao žena Jovana svakako i vi Srđane kao roditelji, kao neko ko ima i ćerke i sinove, takođe osude da na ovakav način, brutalan način se vređa jedna novinarka, jedna ženska osoba, jedna devojka koja je iznala svoje javno mišljenje i prenosila ono što je ona videla u tom trenutku. U ovoj izjavi, u ovom svojevrsnom saopštenju za javnost koje je Ivana Vučićević ovako iznala, ništa ne stoji, isto kao i u nazove izveštaju njene štićenice Barbare Životić. Naime, to što svako ima pravo na mišljenje ne znači da svako ima pravo da to mišljenje iznosi u javnost. Samim tim što je dobila priliku da se pojavljuje u javnosti kao neko ko izveštava sa bitnih društvenih događaja, Barbara Životić podleže, ili bi bar morala da podleže, nečemu što se zove novinarski kodeks, nečemu što se zovu norme, običaj novinarskog ponašanja. To ne znači da Barbara Životić nema pravo na lični doživljaj ili na izgrađeno mišljenje, međutim ona ovde u onom nazovi izveštaju koju smo čuli nije iznosila nikakvo mišljenje. Da, sada, čisto da bude jasnije o čemu pričam, sinoć se recimo igrali Paris Saint-Germain i Crvena zvezda na Marakani u Beogradu. I sad, naravno da novinari, izveštači sportski koji su izveštavali sve te utakmice, imaju pravo na lični doživljaj, ko je možda igrao dobro, ko nije, ko je mogao da igra bolje. Ali, ako bi neki od tih novinara došao u redakciju ili u redakciju poslao izveštaj u kome kaže da je, recimo, Neymar juče bio ubedljivo najgori fudbaler na terenu, taj novinar više ne bi imao priliku da radi tamo. Prvo, taj izveštaj sigurno nikad ne bi ugledao svetlost dana, a taj novinar više nikad ne bi dobio priliku da radi. To je naprosto tako. To što vi imate pravo na mišljenje, to je jedno, imate pravo kao civil, ali kao novinar imate pravo isključivo na izgrađeno, utemeljeno mišljenje. To ne znači da sva mišljenja moraju da budu isto daleko od toga. Mogu da postoje različita utemeljena mišljenja, ali svako od tih mišljenja koje se iznosi u etar, u javnost ili na papir, na štampani papir, svako od tih mišljenja mora da bude izgrađeno i utemeljeno. Ne možete da napišete u izveštaju sa sinoć utakmice da je Neymar bio najgore na terenu. Ne možete nikad. Kao što ne možete da napišete, na primjer, da je golman Zvezde Borjan bio najbolji na terenu, iako on čovjek možda i nije loše branio, ali ne možete da napišete da je on bio ubedljivo najbolji igrač utakmice. Možete vi to da mislite, ali onda niste daroviti, onda nemate nikakvog smisla za novinarstvo. A postoje ljudi koji nemaju smisla za novinarstvo. Postoje ljudi koji nemaju smisla za bilo koju delatnost na kugli zemaljskoj. Znači, za bilo koju delatnost da uzmete, postoje ljudi koji za tu konkretnu delatnost nemaju dara. Ja, na primjer, nemam nikakvog dara za manekenstvo.
mene gurati u manekenstvo ili da budem fotomodel je isti zločin prema meni i prema toj profesiji kao što je zločin gurati Barbaru Životić u novinarstvo. To je zločin i prema Barbari Životić i prema novinarstvu. Ili, u krajnjem slučaju, i jednak je zločin i gurati Ivanu Vučićeviću novinarstvo. Iako je ona urednica Studija B, ona očigledno nema pojma sa novinarstvom čim ona ovako manipuliše već na samom početku. A sa manipulacijama je i nastavila. Evo da čujemo sledeći isječak iz jučerašnje emisije. Kažem, pričat ćemo o samom izveštaju, ali da na ovakav način vi iznesete sve njene stvari iz ličnog života, iz njenog privatnog života, da na ovakav način ona doživljava već koliko je prošlo, više od 48 sati od same emisije. Šta ona kaže? Kako je ona doživjela sve te komentare i činjenice, brojne uvrede koje ne zaslužuje niko da mu se izgovore, pa ni novinar? Barbara je već juče morala da potraži i stručnu pomoć oko svega toga i ona se ne osjeća dobro. Ovako ću reći, mislim da je Barbari sada prekasno za stručnu pomoć. Barbari Životić je stručna pomoć bila potrebna pre nego što se uključila onim nazovi prilogom. Kad kažem stručna pomoć, mislim na neko ko je stručan za novinarstvo, odnosno za urednički posao. Neko ko je stručan za novinarstvo i za urednički posao, neko ko je vešt u novinarskom i uredničkom poslu, bi Barbaru možda i mogao da nauči ili da joj objasni da se takve stvari ne rade. Da to kako je ona sastavila taj svoj nazovi izveštaj, da se to tako naprosto ne radi. Sada kad je ona već izašla u javnost sa tim čim što je izašlo, sada kada cijela zemlja bukvalno zna ko je i šta je Barbara Životić i čemu je ona sve sklona i na šta je sve spremna, kako uopšte ona razmišlja, Barbara Životić više nikakva stručna pomoć u novinarstvu nije potrebna. Najbolje bi bilo da se ona mane novinarstva. Zašto to kažem? Ona sa ovakvim načinom razmišljanja nema trunku, očigledno je da nema trunku darovitosti da bude novinar. A kada već hoće da se bavi novinarstvom na taj način, onda će sigurno mnogo više i koristi imati i zarade i biti srećnija da lepo ode u politiku. To je posao za nju. Tamo takve cene. Takve kakva je Barbara Životić u strankama, u gotovo svim ovdešnjim strankama, izuzetno cene. Baš takvi kadrovi kao što je Barbara Životić, njima u strankama su vazda potrebni. Tamo će ona sigurno biti kudikamo srećnija, napravit će sigurno kudikamo uspešniju karijeru nego u novinarstvu, koji nikakvu karijeru ne može da ima. Ona može samo da bude korisna zarad političke upotrebe ovom ili onom režimu, ali će za to imati neuporedivo manju nadoknadu i novčanu i svaku drugu. Imaće neuporedivo manju nadoknadu u novinarstvu nego što će imati u politici, zato je, kažemo, ono, želim da se što pre odmetne u to zanimanje koje je daleko prikladnije nego novinarstvo, za koje ona nema ni jedan darovit molekul u sebi, a kamoli nešto, neku veću količinu darovitosti. A sada vidimo još malo kako se Ivana Vučićević, glavna i odgovorna urednica Studija B, prenemagala u Barbarino ime u jučerašnjoj emisiji. Ne osjeća se dobro ni njena porodica, ne osjeća se dobro ni njena rođena sestra od 7 godina. Ako ste pratili društvene mreže, juče je neko na društvenim mrežama baš njenu sliku sa njenom sestrom od 7 godina, devojčicom. To može biti moja ćerka i ja mogu biti Barbari majka, ako tako gledamo. To može biti i moja ćerka koja sada ima 7 godina, može biti na ovakav način izložena. Iz ovoga što polupismena Ivana Vučićević priča, ispada da ljudi koji imaju maloletnu braću ili sestre ili koji imaju maloletnu decu uopšte ne bi smeli da se bave novinarstvom. Jer za Boga nešto od toga što oni radi ili neko mišljenje koje oni iskažu može onda da naiđe na neki odijum javnosti, a onda eto stradaju njihove porodice. Tako da onda najbolje, najsigurnije da ukoliko imate u porodici nekog maloletnog, nemojte se ni približavati novinarstvu. To naravno kažem kad bih ironično shvatao ovo što priča Ivana Vučićević, ali inače bih, kad bih ozbiljno shvatio, imao vrlo jednostavno rešenje za ovaj problem koji Ivana Vučićević iznosi. Valjda bi svako ko ima iole mozga znao da kada postaje novinar, pogotovo televizijski novinar, samim tim postaje javni radnik, postaje na neki način i javna ličnost. I onda takva osoba, prvo što bi trebalo da uradi je da sama ta osoba sa svojih profila na društvenim mrežama ili nekih drugih vidova na koje je izloženo u javnosti, da sa svih tih
ukloni sve one ljude iz svog neposrednog okruženja koji ne žele da sa njim dele to svetlo javnosti. Znači, niko nije objavio ni jednu Barbarinu sliku, niti sliku ni jedne Barbarine rođake, pa ni sestre, ukoliko je Barbara prethodno nije sama dostavila na internet. Znači, da je Barbara imala i malo pameti, Barbara ne bi kačila po internetu slike svoje sestre, odnosno slike na kojima se ona vidi sa svojom maloletnom sestrom, odnosno ako ih je već kačila, uklonila bi ih onog časa kada je postala novinar. To je valjda stvar zdravog razuma. Jer da se ne lažemo, i Facebook, i ne znam, Instagram, i Twitter, sve su to sada već očigledno javni prostori. Ako neko može da odgovara zbog onoga što je napisao na Twitteru i na Facebooku, ako neko sada može da bude proganjan zbog toga što je Barbari Životić baš preko neke društvene mreže uputio nekakvu preoštru reč ili preoštar prekor, pa onda valjda i Barbara Životić nosi odgovornost zbog toga što je na istim tim društvenim mrežama ona kačila fotografije svoje maloletne sestre. Ne može i jari i pare. Ne mogu da budu odgovorni samo oni koji upućuju oštre kritike Barbari Životić, a da ne budu odgovorna Barbara Životić koja je takvom sudu javnosti izložila čak i sopstvenu sestru. Eto, tako bih ja rekao. Ali da čujemo šta je dalje, kako je dalje svoju mladu koleginicu branila Ivana Vučićević. Koji je to stepen izveštavanja? Koji je to izveštaj mogao da proizvede, da opravda bilo kakvo nasilje? Apsolutno da li mi nema, u ovom trenutku opravdavamo nasilje time šta nasilje je ona rekla nema u izveštaju? I zato smo vas izvali i juče kada smo se čuli, dakle, šta god ko radio na bilo kome mediju, apsolutno nasilje u svakom obliku mi osuđujemo. Ne znam zaista u kom je Disneylandu rasla Jovana Janković, ali ovakav pristup, da kogod, šta god ko uradio na nekom mediju, nikako ne zaslužuje ono što Jovana Janković zove nasiljem. Čisto da napomenem u ovom trenutku da to, kako Jovana Janković kaže, nasilje, nije nikakvo telesno nasilje. Barbara Životić, koliko mi je poznato, koliko je poznato javnosti, do dana današnjeg, evo do srede, ona ni na koji način nije fizički ugrožena na nju, niko nije nasrnuo, niko je nije fizički ugrozio. I ne kažem da treba. Ali čisto da znamo to nasilje, kako ga Jovana Janković naziva, to bi u najširem smislu moglo samo da se nazove verbalnim nasiljem. Znači, neko je Barbari Životić uputio oštre reči. E pa izvinite, molim vas, ja kao novinar prvi ću reći da novinari ne mogu da budu izuzeti, nisu novinari iznad zakona. Jeste tačno da novinare često potcenjuju, da se s našom profesijom i da se s našim zanimanjem sprdaju, da ga omalovažavaju. A s druge strane, i ne mogu da podnesem ni kada se naša profesija pokušava da digne iznad zakona. Izvinite, moliću lepo, svako je ko nastupa u javnosti mora da bude izložen i kritičkom sudu te javnosti. Ako taj neko nastupa ovako agresivno i nevaspitano kao što je to uradila Barbara Životić, pa ne može da očekuje da će reakcije na taj njegov nastup biti kao prepisane iz bontona. Tako da to nekakvo deklarativno usuđivanje svakog Božeg nasilja i da ničim to nasilje ne može da bude opravdano, zapravo pravi od novinara, pa i od novinarskih prišipetlji i neznalica od novinarskih sramota kao što je Barbara Životić, pravi nekakve ljude koji su iznad običaja i zakona. Za sve ostale valjda treba da postoje jedni običaji i zakoni, a za Boga mi novinar izgleda treba da postoje neki drugi. Znači, šta god novinar uradi, ne sme da bude izložen takvom oštrom sudu javnosti, jer će onda Bože za Boga Jovana Janković da ga nazove nasilje. Ali već u ovom sledećem isečku vidjet ćete kako se Jovana Janković i popravila. Znači, posebno obratite sada pažnju na reakciju Jovane Janković na ovo što priča Ivana Vučićević. Koliko ona ima iskustva? Koliko ona radi?
ono radi već godinu i nešto dana, je više od godine dana. Mislim da je to dovoljno da prati ozbiljan politički događaj. Pa ja ne znam koji stepen treba da bude novinarstva i kad je to trenutak. Da li to treba da zađe u neke pozne godine, s obzirom da je to devojčica od 22 godine, student koji treba da stekne različite iskustva. Nije devojčica, onda je devojka. Zaista, najzad da neko više stane na kraj tim budalastim izrazima kao ona je Bože devojčica. Nije devojčica. Ako ima 22 godine, nije devojčica. Evo sad ću da vam kažem, ja sam, igrom slučaja, eto, imao 22 godine kad sam počeo se baviti novinarstvom. Uporedo sa mnom su i neki mlađi od mene počeli baš sada da se bave novinarstvom u istoj redakciji gde i ja. I onda sam naravno kroz karijeru sretao ljude koji su počeli se bave novinarstvom sa 19, 20, 21, 22 godine, 23. Evo ovako ću reći, ne samo moja malenkost, nego svi ljudi s kojima sam ja sarađivao, da sam ih ja birao kao saradnike ili da su oni mene birali kao saradnike. Znači, svo to mnoštvo, reći sigurno o desetinama novinara, i svi smo manje više mladi počinjali da se bavimo novinarstvom, niko od nas nikada, niti u jednom trenutku naše karijere, nije napravio, priložio išta, ni približno toliko glupo, idiotski, kao ovo što je ovo kako se Barbara Životić uključila u program Studio B u subotu uveče. Potpisujem. Može neko ako je dokon da uzme prekopa sve. Da obog, ja sam tek od pre nekoliko godina se bavim ovakvom vrstom novinarstva. Pre toga sam se bavio pisanom, pa manje više postoje pisani tragovi skoro svega što sam radio i objavio. I od mnogih mojih kolega isto tako. Znači, nikad ništa, ni približno ovoliko bezobrazno, nevaspitano, glupo, arogantno, agresivno, prostački, nismo nikada objavili. Nikad niko od nas. Od mene i od mojih saradnika. Jako redko se inače dešavalo. Ima na prste jedne ruke, mogu da nabrojim saradnike koji su radili za te medije u kojima sam radio i ja, u istom trenutku, u isto vreme, i da smo se naši preklapali, a da su bili na ovom nivou na kom je Barbara Životić, čini mi se da niko od njih nije više u novinarstvu. Svima je to bila odskočna daska za politiku, tako da još jednom samo da ponovim, Barbara, mnogo ćeš srećnija biti u politici nego u novinarstvu. Novinarstvo uopšte nije za tebe, to jest ti uopšte nisi za novinarstvo, a u politici takve kao ti, takve površne, plitke, prostake, arogantne prostake, obožavaju. Cela naša politička scena počiva na takvima kao ti. Dakle, požuri tamo, tamo te čeka karijera. E sad, kao što rekoh, pored Ivane Vučićević, gost u studiju je bio i Srđan Škoro, čovjek koji inače vrlo iskusan višedecenijski novinar. Rekao sam malo pre, znači dobio je na pravdi Boga praktično je smenjen i ražalovan i poslat u, kako je objasnio juče, u redakciju Zova, iz Večernjih novosti je poslat u redakciju Zova, zato što se njegovo mišljenje koje je iskazao u jutarnjem programu u jednom gostovanju, gde je gostov inače kao urednik deska u Večernjim novostima, znači to se nije dopalo ni tadašnjem uredništvu novosti, ni režimu, posle ga onda lepo smenili, sklonili. Srđan Škoro je takođe, znači, juče bio u studiju i evo šta je, nije mnogo uspeo da kaže, jer je Ivana Vučićević, koja inače banku držala prvih recimo 7 ili 8 minuta te emisije i te rasprave, kasnije mu je neprestano upadala u reč, prekidala ga, sekla ga, nije, jedva da je stigao nešto da progovori od nje, a kad je stigao da progovori, rekao je, uglavnom je govorio nešto što su apsolutne neporecive istine, takozvani aksiomi u novinarstvu. Između ostalog rekao je i ovo. Zašto smo pobegli od teme? Je li ovo korektan izveštaj po vama? Evo, vi imate iskustvo s televizije. Je li ovo izveštaj koji ali može ne, neko da pusti? Ali nama postavljati pitanje. Znači, svaki normalan urednik, samo izvini, molim te, svaki normalan urednik koji ima 5 godina iskustva, rekao bi, devojko, nemoj to da radiš. Nije dobro. Još jednom kažem, ovde je Srđan Škoro potpuno u pravu. Znači, svaki urednik sa iole smisla za novinarstvo bi Barbara Životić posle onakvog nazovi izveštaja rekao, ti dete, za ovaj posao nisi. Ovo se, ne da se ovako ne radi,
nego na osnovu toga što šta si ti uradila, mogu savršeno, lako i nedvosmisleno zaključiti da ti za ovaj posao nikako nisi, bolje traži neko drugo okrupnjenje. Ovde se nećeš leba najeći, što bi rekli oni cigančići iz Kota tamo peva. Samo ću kasnije postaviti i Srđana Škora i neke druge na koga još sve može da se primeni sve ovo što je on sad rekao za Barabaru Životić. Znači sve to što je on rekao, a što je potpuno pravo za Barabaru Životić, to isto može se kaži za neke druge, pa čak i za neke autore kojima je i sam Srđan Škoro davao legitimitet tako što je gostovao u njihovim emisijama. Ali, pre nego što dođemo do toga, da preslušamo sledeći isečak. Znači da treba da ne smem da imam slobodno mišljenje, nego vi meni sad ovo zabra... Ovo nije stvar mišljenja, ovo je stvar laganja. Čega? Znači vi niste dali izveštaj sa skupa. Vi niste objavili ko je govorio, koji su zahtevi. A niste gledali, upravo ste rekli da nas niste gledali, kako ste mogli da znate da li su... Kako? Ovo izveštaj ima sa skupa, ili ima? A jeste gledali? Naravno da sam gledali. A jeste gledali naše informacije? Pa čekajte, sad kažete, gledali... Gledao sam izveštaj vaše novinarke, koji nije izveštaj. Još jednom je ovog puta u direktnom sučeljavanju sa Ivanom Vučićević Srđan Škoro bio potpuno čovjek u pravu. Ovo što je Barbara Životić kako se uključila u program Studija B, to nije izveštaj. Tu nema ni jedne nema ni jednog dela, nema ničega što bi trebalo da bude sastavni činilac valja svakog izveštaja. Zamislite da neko recimo na pitanje koliko gledalaca bilo na utakmicu, evo ponovo da uzmem kao primjer utakmicu Crvena zvezda PSG. Zamislite da neko na pitanje, vi pitate nekog koliko je gledalaca bilo, on kaže manje od očekivanog. To se ne radi tako. Znači, vi najprej morate da kažete koliko ljudi je bilo. I ne možete, ako je bilo, na primjer, 10.000 ljudi, ne možete kažete da je bilo 500 ili 1.500, isto kao što ne možete kažete da je bilo 100.000 ljudi, ili da je bilo 25.000 ljudi. Ne možete. Jedno i drugo je netačno. Znači, vi ste kao novinar dužan da kažete bilo je toliko i toliko, ne sad u glavu da vi recimo pogodite koliko je tačno ljudi bilo, ali da vam kažem da kako je svakom novinaru strahovito lako da sazna koliko je bilo osoba na nekom skupu, tako što priđe i policiji koja obezbeđuje te skup pitanje. Policajci ma maltene u, što se kaže u decimalu, mogu da pogode koliko ljudi bilo u hali ili na stadionu koja je utakmica ili na nekom prostoru ili... To je između oslog njima posao. Oni barataju takvim bezbednostnim procenama. I oni moraju to da znaju. Uvek sam, kad god sam prisustvovao nekim takvim skupima, da li su bili na otvorenom ili na zatvorenom, sve jedno. Znači, kad god sam prisustvovao takvim skupima, da bih došao do podatka koliko je ljudi bilo prisutno, uvek pitam nekog od policajca. I to je, nema ništa lakše. Znači, Barbara Životić, neko je to mogo da je kaže, to inače nije moja mudrost, to se tako znao, to tako se radi u novinarstvu. I neko, da je Barbara Životić ima urednika, a ne Ivanu Vučićević, onda bi njoj te urednik rekao. Prvo, moraš da saopštiš, jedna od osnovnih stvari koje moraš da saopštiš je koliko ljudi bilo na protestu, a da ne bi ti nagađala, lepo pite policiju. Oni će ti najpreciznije reći. Tako, to Barbara Životić to nije uradila. U njenom izveštaju, čuli smo ga na početku emisije, nigde se ne spominje koliko je bilo ljudi na protestu, nego ona sama kaže, bilo je manje od očekivanog. Nas ne zanima koliko si ti, Barbara, očekivala ili koliko je neko očekivao. Nas prvenstveno, ti možeš posle da kažeš da si ti očekivala više i zašto si ti očekivala više, ali prvenstveno moraš da kažeš koliko je ljudi bilo na tom skupu. Ona to nije rekla. Ona nije ništa rekla o tome šta se dešavalo na skupu. Znači, ko je slušao Barbaru Životić i njen nazovi izveštaj, nema nikakvu predstavu o tome šta se zaista dogodilo na protestnom skupu Stop krvavim košuljama. Nikakvu predstavu nema. Ni najmanju moguću. I to znači da je njen izveštaj katastrofa. Upravo ovo što Srđan Škoro kaže, to nije izveštaj, to je sve suprotno od izveštaja. Idemo dalje sa preslušavanjem isečaka iz jučerašnje emisije. Devojčica od 20, devojka od 22 godine nije zaslužila. Da, pa vi promenite kanal ako vam se ne sviđa kako izgleda uređivačka politika. Pa nije to, pa lepo vas je pitala novinarka. Pa promenite kanal. To što ste vi privatna televizija, vama ne daje pravo da se ponaša. Ne, mi smo televizija. Njemu ne daje pravo niko da se privatno ponaša. Mi smo televizija. Ovo je država. I opet moram da kažem da je Srđan Škoro ovde potpuno u pravu, verovatno što je lako biti u pravu protiv naprednjaka i njihovih kadrova, njihovih priučenih, neukih, a bezobraznih i arogantnih kadrova.
javni prostor je nešto što podleže pristojnosti. Može neki autor da svesno izaziva, flertuje, da izaziva kontroverze, znači da prelazi granice pristojnosti, ali onda naravno i zna se kakvim je posledicama suočen. Ali kada nešto ima formu novinskog izveštaja, novinarskog izveštaja, televizijskog izveštaja, onda to u najmanju ruku ne bi smelo da izlazi iz granice pristojnosti. Kao što isto kaže Stojan Škoro za predsednika države. Predsednik države ima pravo i na svoje mišljenje, svoje stavove, ali on ne bi smeo da izlazi iz granica pristojnosti. E, znači to je ono što Ivana Vučićević i slični njoj, a kažem, vidjet ćete do kraja emisije, nije to počelo sa SNS-om i ne kažem ovo da bi pravdo SNS naprotiv, nego da bi pokazao koliko su isti, to prvenstveno SNS-ovci beže od te istine, koliko su isti kao i njihovi prethodnici. Znači, to kako i SNS i SNS-ovi kadrovi i Ivana Vučićević doživljavaju javnost, to je odraz dubokog ličnog nevaspitanja. To, ponovit ću još jednom, to što svako ima pravo na svoje mišljenje i svoj stav, ne znači da je svaki stav i da je svako mišljenje zaslužilo da bude ispoljavano javno. Ako dobijete priliku da se oglašavate u javnosti, onda bar zaslužite tu priliku, opravdajte tu priliku. U najmanjem tako što ćete biti pristojni. Barbara Životić i onim šta je pričala i time kako je to pričala, nije ispoštovala najosnovnija pravila pristojnosti. Neko da vam se, još jednom ću da podsjetim na ono merilo o nekadašnjih kadrova televizije Beograd, da vam se neko pojavi u kući tako, i da se ponaša tako kao se Barbara Životić ponašala pred kamerama i da priča to što je Barbara Životić rekla u mikrofon, znači izbacili biste ga iz kuće. Marš napolje, bre. Ko si ti da moju privatnost narušavaš takvim prostaklukom? Beži, bre. I rešenje od toga nije ovo što kaže Ivana Vučićević, onda promenite kanal. Jer valjda je pitanje civilizacijskog dostignuća koje ćemo stvari puštati uopšte u javni prostor. Ne može nepristojnost ili neljudskost da bude opšte prihvatljiva. Ako je nešto u javnom prostoru, onda je opšte prihvatljivo. Ukoliko je nešto nepristojno u javnom prostoru, onda nepristojnost postaje opšte prihvatljiva. Tako smo i došli do Barbare Životić. O tome malo više u nastavku emisije. Sada čujemo sledeći izvečak iz ove jučerašnje emisije. Čekajte, samo mi recite, kada smo počeli kao novinari da pričamo, da li nešto Vučićevo ili je Đilasovo, dakle, kad smo došli u tu takvu besmislenu situaciju da su novinari politički postali obojeni? Jovana Janković se ponovo javila iz Disneylanda i očigledno ona u tom Disneylandu nije nikada čula za tu političku podvojnost ili obojenost među novinarima, među glasilima, pa ona je to pita kada smo počeli da se delimo na Vučićeve i na Đilasove. Mnogo davno smo počeli. Ja pravo da kažem, u novinarstvu sam evo od 96. i ne pamtim drugo vreme. Ne pamtim, nisam, otkad sam ja u novinarstvu, to je tako. Znači, evo, više od, otprilike ovih dana je baš 22 godine kako sam počeo da se bavim tim poslom. Za moje 22 godine u novinarstvu, a Jovana Janković je mlađa od mene, znači ona je kasnije od mene i ušla u novinarstvo, a otkad smo i Jovana Janković je u novinarstvu, novinari i glasila se dele po političkoj pripadnosti. Ja ne znam što se ona toliko čudi. Jako je malo onih koji izražavaju, ne izražavaju političke stavove, izražavaju, ali da ti politički stavovi nisu nužno u skladu sa ovom ili onom političkom strankom ili sa ovom ili onom političkim moćnikom. Takvih je jako malo. I to su isključivo autori. Ja ne znam praktično ni jedan medij, pogotovo među mainstream medijima, ne znam ni jedan koji je oslobođen politički pritisak. Nažalost, zaista neke možete, novinare, i ne neke, većinu novinara i većinu i praktično sve mainstream medije možete vrlo lako razvrstati na ovi su Vučićevi, ovi su Đilasovi. Ono što je posebno tužno je što su neki čas Đilasovi, čas Vučićevi. Neki, recimo jedan koji se odaziva na Draganje Vučićević, on je od 2006. Koliko, od 2005. do 2011.
je bio suvlasnik jedan od urednika u Presu, koji je bio list čiji su osnivači, čiji su glavni finansijeri bili Dragan Đilas i Miroslav Mišković. On je zajedno sa njima bio suvlasnik tog lista i sa još nekim ljudima, ali konkretno evo sad Dragan Đilas neka bude najbitniji u ovoj priči, pored Dragana Vučićevića. Znači, Dragan Vučićević i Dragan Đilas su bili suvlasnici Presa. A onda je Dragan Vučićević promenio stranu, već u 2011. se prebacio na naprednjake i onda kako su naprednjaci došli na vlast 2012. on je sada udarna medijska pesnica naprednjačkog režima. I od tada služi, čak bih rekao fanatičniji i vernije nego ikoga ranije, služi Dragana Đilasa. Ali čisto, čisto da odgovorimo Jovani Janković, od kada se nove, e pa eto, od tada, mnogo da. Idemo dalje. Da čujemo sada nešto, prvi, ovo će biti prvi isečak u kojem Srđan Škoro nisam baš siguran da je svestan šta se priča. Ili da je svestan posljedica ovoga što priča i koliko je to ili duboko netačno ili duboko štetno po ono što on pokušava da kaže. Evo poslušajte. Znači, oni nisu ni jedno iskustvo iz prethodnog režima koji je srušen i pao upravo na ovakvim lažima. Kad su izmišljali da su neke sile mraka i bezumlja na ulicama, bili studenti, profesori, đaci, roditelji, deca. Vi živite u prošlosti i to znači, se vidi, odigrava se na vama, su, ali ja vas potpuno shvatam. Ne, ja živim u budućnosti, ja verujem da će Srbija vrlo brzo, i vi ste mnogo opterećeni vrlo, prošlosti vrlo brzo i nekim postati stvarima, normalno i uređeno da društvo je, gde ba, neće biti moguće. Jeste, poštovani slušalci, dobro ste čuli. Ovde smo imali prilike da gledamo raspravu dvoje ljudi. Jedna koja ubeđuje njega da živi u prošlosti, a on koji ubeđuje nju ne, da on živi u budućnosti. Oba izraza su potpune besmislice. I u logičkom, i u moralnom, i u filozofskom smislu. A kažem, za razliku od onih svih prethodnih isečaka gde sam se potpuno slagao sa tim što je Srđan Škoro izjavio, ovde mislim da je već onako malo se pogubio. Jer kad priča o prethodnom režimu, on izgleda ne misli baš na prethodni režim, nego misli na režim Miloševića iz 90-ih. Podsjetio bih Srđana Škora da između Miloševića i 2012. imamo na vlasti Demokratsku stranku. U ogromnoj meri je bila Demokratska stranka prisutna praktično u svim organima vlasti, na svim nivoima vlasti, i da su tada udareni temelji ovog medijskog besmisla i javašluka čijim krajnjim izotopima danas prisustvuje. Tako da, osim što je besmislica to što je rekao, da on, kako je rekao, da živi u budućnosti, valjda on, kao da ga je pravio Spielberg ono, u onom Povratak u budućnost filmu. Srđan Škoro je u ovom ovde isečku koji smo čuli poistovetio Vučićev režim sa Miloševićem režimom, što je jedna od ne samo zloupotreba netačnosti, nego baš onako krajnje zlonamernih manipulacija, rekao bih. Ali o tom potom, nezavisno čak od toga šta mislite o Miloševiću i šta mislite o Vučiću, naprosto njihove vladavine se jako teško mogu porediti. Po svim bitnim odlikama, one su u velikoj meri različite. Vlast Vučića neuporedivo više podsjeća na vlast Borisa Tadića. Ali o tom kažem uskoro. Pre nego što dođemo do toga, samo još jednom da neka sam Srđan Škoro kaže o toj muci koju preživljava već 5 godina. I evo da čujemo kada se obratio Ivan Vučićević sa pitanjem jeste li ikada javili o tome što se meni dešavalo, zašto sam ja na pravdi mogao otpušten, evo da čujemo kakav je odgovor dobio. Da li je gospođa ili bilo ko njen ikada osudio postupke prema meni zbog jednog gostovanja iznetog slobodnog mišljenja pre 5 godina na jutarnjem programu RTS-a? Da li je iko ikada, da li ste objavili presudu da sam dobio da su to uradili posle 4 godine nezakonito? Da li ste ikada... Nikad ikada... bi ne bilo sporno. Ne, ne, da jesmo, pa ne, niste, pa niste nikad objavili, niti ste ikad iko reč. Jeste vi to nama poželili, jeste nam dostavili to da želite da objavimo? Da vam dostavim to što se dešava 5 godina. Ovim pitanjem i krajnje neubedljivim odgovorom Ivane Vučićević
Srđan Škoro je pokazao svoje licemerje, te navodne brige Ivane Vučićević za nekakav integritet novinara. Ne samo njenih konkretnih novinara, nego i uopšte kao novinarstva, odnosno ljudi koji se bave novinarstvom. Jer za Boga, ako ste toliko Ivana Vučićević zgroženi, stvari nemam razloga da je presiram, ako si Ivana Vučićević toliko zgrožena time što se dešava Barbari Životić proteklih dana, nemaš inače razloga, kao što sam već rekao, da bude zgrožena, jer je Barbara Životić sve to zaslužila. Sve to je zaslužila jer se ona ponašala tako da izazvala prirodnu reakciju ljudi koji su od nje očekivali izveštaj, a ne politički pamflet. I to pogotovo tako bezobrazan i tako drzak kako ga je ona iznala. Znači, ako se već zgražavaš toliko nad sudbinom Barbare Životić, kako onda možeš da ne budeš zgrožena nad sudbinom Srđana Škore? Ja ću ići i dalje. Kako možeš da budeš nezgrožena nad sudbinom onolikih novinara koji pod Vučićevim režimom trpe onako prostačkije pritiske. Ne, pokušao sam da nađem neku drugu reč, ali zaista to su pritisci koji su najčešće sa one strane prostakluka. Kako za to nemaš razumevanje? Za te novinare. Ali imaš za Barbaru Životić. To je to licemerje. Gde se ne nastupa sa pozicija nekakvog moralnog načela, ne. Nego se nastupa sa pozicija političke potrebe. Time, inače, nekoliko puta je u ovoj emisiji samo to govori u onim delovima koji mi baš nisu bili zgodni da ih isečem kao klipove, ali Srđan Škoro je u nekoliko navrata prebacio, rekao Ivani Vučićević kada ona govorila da je Barbara Životić žrtva, on je rekao jeste, ona je žrtva partijskog zapošljavanja. I to je tako. Vidi se da Barbara Životić nema nikakvu darovitost za novinarstvo i s obzirom na to da ona to što radi isključivo radi u službu vladajuće stranke, znači to očigledan je zaključak da je ona tamo došla preko partijskog zapošljavanja. Ona je tamo dovedena kao partijski vojnik. Ne kao neko ko ima dara za novinarstvo, jer nema, nego kao partijski vojnik. To isto se može reći i za Ivanu Vučićević. Ivana Vučićević je samo nešto starija šeprtlja u odnosu na Barbaru Životić, ali jednaka šeprtlja novinarska kao i on. Šeprt kao i on. Kada kažem šeprtlja, to je čak najbliži mogući izraz koji mogu da upotrebim, što je neznalica, nevaspitana i bezobrazna neznalica. To je Ivana Vučićević. Jer ona, kao urednica, ne bi smela sebi da dopusti da se na ovaj način pojavljaju javnosti kako se ona pojavila, kako je nastupila u toj jučerašnjoj emisiji. Pogotovo što jedan od tih odgovora koje je Srđan Škoro njoj dao u toj raspravi, gde on njoj rekao pamti se sve to što vi radite, sve to što kako izveštavate, kako vodite emisije, kako uređujete televiziju, sve se to pamti, jednog dana će neko da vas pamti po tome i da prepoznaje po tome i da vas meri po tome. Na toj televiziji Studio Besu kasnije tu Škorovu izjavu zamislite pominjali kao pretnju koju je on uputio Ivani Vučićević, što je zaista besmislica, prostačka besmislica, još jednom ću upotrebiti izraz prostakluk, znači to je prostačka besmislica Studija B i glavne urednice Ivane Vučićević, koja je izabrala da na taj način krivotvori izjavu Srđana Škora s kojim je inače bila u emisiji. E sad, kad smo sve to rekli, evo sad da vidimo odakle uopšte Barbara Životić u našem etru. Da li je to prva takva pojava? Ili smo možda imali i ranije neke tako ljude koji ničim ne zaslužuju da budu prisutni u javnosti, a onda su gurnuti u javnost da bi izazivali tu istu javnost, pa onda kada stigne opravdana reakcija javnosti, onda se za Boga poziva na zaštitu tih osoba, na to da one moraju da budu zaštićene od nasilja, da svi ti koji prema njima vrše nasilje moraju da budu kažnjeni i tako dalje i tako dalje. Evo sada da ne bi bilo da izmišljam. Sad ću da pustim jedan izveštaj od pre više od 8 godina. Ovo je izveštaj iz 2010. sa B92. Samo ću onima koji će da se seti toga, samo ću reći ime i prezime glavnog junaka.
Rastko Pocesta. Pogledajte i poslušajte. Ekstremisti ne prezaju ni od pretnji 12-godišnjem dečaku. Rastko Pocesta našao se na udaru zbog svojih stavova o nezavisnosti Kosova i Srebrenici. Pretnje su počele posle emitovanja priloga na našoj televiziji o knjizi koju je izdao. Dobijam svakodnevno te neprijatne poruke, koje neke su pretnje, neke su vređanje, uglavnom verbalno nasilje. Kažu mi da sam ustaša, da podržavam šiptarsko Kosovo, tako dalje. Prva preteća poruka stigla je od Aleksandra Marinkovića, koji mu je preko Facebooka poručio da će ga sačekati ispred škole i ubiti. Ubrzo je napravljena grupa svi koji mrze Rastka Pocestu, a potom su se pretnje samo množile. Jedna od njih potpisana je geslom desničarske organizacije Obraz. Sve za obraz, obraz ni za šta. Ovo je sad skoro stiglo pre možda jednu pola sata, evo govno jedno smrdeš, Slične kvalifikacije i upozorenja osvanula su i na sajtu organizacije Stormfront. Na temi 12-godišnjak piše knjigu o politici. Rastkova mama podnela je policiji krivičnu prijavu. Uplašena sam zbog ljudi koji su uputili te pretnje elektronskim putem, zbog možda čak i više onih koji to nisu napisali. Znate, ja mislim da postoji mnogo više onih koji ne misle Rastku dobro zbog ovoga što je on rekao da misli. A znači Rastko, iznoseći svoje razmišljanje i svoje stavove, nikoga nije pozvao ni na kakvo nasilje, niti je bilo koga ugrozio. A znači on je s time što je rekao šta misli doveden u situaciju da bude ugrožen. U tužilaštvu kažu da njihovo odeljenje za visokotehnološki kriminal radi na identifikaciji ljudi koji su pretili Rastku. Radi se o veoma ozbiljnim pretnjama koje se mogu kvalifikovati kao ugrožavanje sigurnosti maloletnog Rastka Pocete, tako da tužilaštvo ove pretnje imaju prioritet i hitnost u postupanju. Rastko je autor dve knjige, internet kampanje protiv rasizma i neonacizma i učesnik debate o ulasku Srbije u NATO. Ni on ni njegova mama, kako kažu, ne vide ništa neobično u njegovom političkom angažmanu. Dakle, poštovani slušalci, eto od koga je učila Barbara Životić, a eto od koga je učila i Ivana Vučićević. Znači, Barbara Životić je učila od Rastka Poceste. Inače, Rastko dve godine, rekao bih, mlađi. On je tada imao 12 godina, pre 8 godina je to bilo, znači on sad ima 20, Barbara Životić ima 22. Eto od koga je Barbara Životić mogla da usti, ono su maltani vršnjaci. Inače, zanimljivo, ja naravno ne pratim šta Rastko Pocestu uopšte piše i radi, i baš me briga, mada sam negde video da u nekim komentarima pročitao da je on umeđu vremenu valjda potpuno okrenuo stavove na glavačke, da on je sad valjda nacionalista i desničar i sada valjda nikad ne bi ni priznao Kosovo ni ništa. Naravno, on danas kad je promenio stavove više uopšte nema pristup medijima. Tada dok je pričao ono što odgovara evroatlantskim fanaticima, tada je imao pristup medijima i tada su ga uzimali u zaštitu. Sada kada i priča neku drugu priču, sad ih uopšte ne zanima, ali da se vratimo sad na Rastka Pocestu od pre 8 godina. Znači, eto od koga je Barbara Životić učila. Eto od koga je Ivana Vučićević učila kako da se prenemaže pred kamerama. Čuli ste vi majku Rastka Poceste, a naravno, kad kažem od koga je Ivana Vučićević učila prvenstveno, mislim, urednike koji su odobrili ovakav prihod, prilog, izvinjam se, gde majka Rastka Poceste, pa se šta kaže, ona je zabrinuta ne toliko zbog onih koji objavljuju, nego još više zbog onih koji ne objavljuju. Znači, vi ne možete da ne budete krivi kad je Rastko Pocesta u pitanju. Nikako, vi ste apsolutno krivi. Ako ste objavili neku uvredu o Rastku Pocesti, vi ste krivi zbog toga što ste objavili. Ali ako tek niste objavili, tek onda izazivate zabrinutost majke, jadne majke potresene, i tek onda ste krivi. Znači, jedino niste krivi ukoliko se složite sa Rastkom Pocestom. Ukoliko mu nešto zamerite, ne do vam Bog. Onda ste neminovno krivi. Evo, takvih su učili Ivana Vučićević i on. Da li oni to rade manje li ili više šeprtljasto, ili smotano, ili bezobrazno, ili bahato, po meni je uporedivo ovo jedno s drugim. A kako bih pokazao još jedan primer iz bliske nam prošlosti, od koga su i Ivana Vučićević i Barbara Životić mogli da uče. Evo sad ćemo vam pustiti isječak iz Insajdera koji je prikazan takođe 2010. godine u oktobru. Nekoliko, da kažem, dana, recimo 7 ili 8 dana, ili možda čak i malo više, ali je sniman u to doba, posle one čuvene tuče na gej paradi 2010. godine. Znači, 10. oktobra 2010.
je prva održana parada ponosa, kako je oni zovu, odnosno seksualnih manjina. Prvi put je održana uz pokroviteljstvo države. Tada je došlo do one velike tuče, kada je potpuno protiv, još jedno samo moram da kažem, to je bilo kršenje zakona. Isto ono kršenje zakona koje od tada sprovodi Aleksandar Vučić. Znači, samo da ne bude, da ne zaboravimo, da ne smetnemo suma da od 2012. ovom državom vlada Aleksandar Vučić u ovakvoj ili onakvoj saradnji sa Tomislavom Nikolićem, najpre koga je onda poslije izbačio stranke, ili sa Ivicom Dačićem s kojim i dalje u koaliciji, ali u suštini Aleksandar Vučić je nosilac režima od 2012. godine. Znači, on je, naravno, najodgovorniji za današnje stanje u državi Srbiji, između ostalog i za sve one gej parade koje se održavaju od 2012. na ovamo. Šta je sporno u gej paradi? Pa upravo to što je kršenje zakona. Vi po zakonu nemate pravo, niko nema pravo, ni vi, poštovani slušalci, ni ja nemamo pravo, da javni prostor, kao što je trg ili ulica, koristimo za skupove zatvorenog tipa. Znači, ukoliko bismo uopšte dobili odobrenje da održimo nekakav skup na javnom prostoru, taj skup po zakonu mora da bude otvorenog tipa. Ukoliko je bezbednosna procena da taj skup otvorenog tipa bi bio previše opasan i rizičan i da ne bi bilo moguće kontrolisati bezbednost svih koji žele da prisustvuju tom događaju, onda je taj događaj neophodno smestiti u neko zdanje zatvornog tipa ili na neku lokaciju zatvornog tipa. Opet ću koristiti primer utakmice Crvena zvezda PSŽ, kao i svaka praktično fudbalska ili sportska druga utakmica. Ona se ne igra na ulici ili na trgu, tamo gde baš svako može da priđe, ne, nego upravo zbog bezbednostnih rizika i bezbednostnih izazova, ona je upriličena, ona se održava na stadionu. I tamo ne može da uđe kogod hoće, nego morate platiti kartu da prođete bezbednostnu kontrolu. Samo tako možete da prisustvujete utakmici. Baš zbog toga što je to utakmica, kao i svaka, praktično to je utakmica, to je događaj visokog rizika. S obzirom na to da je gej parada zbog same svoje prirode događaj visokog rizika, njega bi se moralo smestiti u kontrolisan zatvoren prostor. Ne. Organizatori gej parade zahtevaju, a država popusti, zahtevaju da gej parada bude upriličena na javnom mestu. Time se krši zakon, jer kao što rekao već, javno mesto, kao što je ulica ili trg, znači javni prostor, možda bude iskorišćen samo za skup otvorenog tipa. S obzirom na to da je taj skup njihov, ta gej parada, da se šeta po gradskim ulicama, kreće iz parka, pa se šetaju u gradskim ulicama, njemu moraju, ako je neko već odobrio takav skup, onda prisustvo takvom skupu mora da bude omogućeno svima. Kada pravite miting, recimo, na ulici, ne možete vi da propisujete politički miting, ne možete vi da propisujete, evo sad, na primjer, stop krvavim košuljama. Ne možete vi, ako vam je odobren miting, ako vam je odobren protest, protestni skup, nemate pravo da vi propisujete ko može da pristoje, ko ne može da pristoje. Nikakvo pravo. Oni koji pristoju su dužni da poštuju javni red i mir. Ali vi nemate pravo nikoga unapred da sprečavate da pristoje tom skupu. Kogod je hteo da prisustvuje skupu stop krvavim košuljama, bilo mu je dozvoljeno. Isto to mora da važi za svaki skup na javnom mestu, pa i za gej paradu. Vraćam se na 2010. Ovoliko sam ispričao da bismo se podsjetili svih tih okolnosti, znači da se svi podsjetimo, da svi imamo u vidu da je to kako je organizovana gej parada isto kao i sve ove kasnije gej parade koje organizuje Vučić, da je to čisto kršenje zakona. E sada, podsjetite kako su u serijalu koji su napravili povodom baš te gej parade, serijal se inače zvao Nasilje uz blagoslov, vrli novinari insajdera napravili taj serijal u kojem praktično Srpsku pravoslavnu crkvu optužuju da kao prikriveni organizator stoji iza svih tih nereda, da je u stvari u interesu Srpske pravoslavne crkve i njoj srodnih organizacija, da je njima u stvari u interesu bilo da dođe do tih nerada. Nijednog trenutka insajder nije pominjao kršenje zakona koje sam ja sad opisao, nego su u prvoj emisiji iz tog serijala na ovaj način izvestili o Dverima koje tada još nisu ni bile
Dveri srpske još nisu ni bile politička stranka, nego su još uvijek bile politički pokret. Evo, poslušajte. Desničarska organizacija Dveri održala je konferenciju za novinare, sa koje je zaprećeno novim nasiljem ukoliko vlast ne pristane na njihove uslove. To je potpuna laž, inače bila, ja sam bio na toj konferenciji za novinare, to je potpuna laž bila da su Dveri pozivale na neko nasilje ili pretile novim nasiljem. To je ista laž kao i kada Ivana Vučićević, odnosno Studio B, danas lažu za Srđana Škora da je on pretio Ivani Vučićević i Studio B i Barbari Životić nekim novim nasiljem. Ne. Potpuno netačno. Kao što Srđan Škoro nije pretio nikakvim nasiljem, nego rekao, to što radite imaće posledice, profesionalne posledice, moralne posledice, ljudske posledice po vas. Zar naprosto sve što radimo ima neke posledice? Ja ovu emisiju koju radim ima neke posledice. Svako ko se bavi pogotovo javnim poslom ima neke posledice zbog toga. On je na to upozorio, ona je to doživjela i predstavlja danas na svojoj televiziji danima već kao pred. Isto tako su Dveri i njihovi gosti na toj konferenciji lepo podsjetili režim. Ukoliko kršite zakon i sprovodite nasilje, to ne može da prođe bez posledica. Molimo vas prekinete. Ne, to su režimski mediji, Beljeva je zva pre svih, koji je isto tako služio ondašnji režim Tadićev, kao što danas služi Vučićev, čak i pre ove kupovine. Znači, isto tako su oni tada to predstavili kao pretnju. Odnosno, ne čak ni BDS2, nego njihova ćerka firma, šta li je već, Insider, je to predstavio. Čuli ste kako? Čuli ste te reči? Čuli ste te osude koje nemaju nikakvu utemeljenju u činjenicama? Ništa izveštaje Barbara Životić onako besraman, onoliko suprotan svakom novinarskom pravilu, nije gori od ovoga što smo malo prečuli. Evo da čujemo još. Pritom, zašto je ovo uporedivo? Mogao sam ja da nađem i gore primere insajderovog nazove izveštavanja, ali mi je ovo bilo zanimljivo zbog toga što je uporedivo sa baš ovim slučajem Barbara Životić, jer se insajder ovde direktno odnosi ili obraća učesnicima političkog i društvenog života. Znači, inače, insajder bio daleko gori, mogu čak i u nekoj od narednih emisija i na to da podsjetim, daleko je gori bio neprofesionalniji, bezobrazniji, bahatiji, vulgarniji prema Srbima sa Kosova i Metohije. Istim ovim Srbima koje danas Aleksandar Vučić izdaje i izneverava i gure ih u ruke šiptarskim teroristima. Znači, to kako se insajder odnosio prema njima, ophodio prema njima, tek to je katastrofa. Ali kažem, ovo je uporedivo s ovim što Barbara Životić je uradila u subotu, potpuno uporedivo sa ovim što ćemo sada čuti. Evo, poslušajte. Samo dan pre konferencije dogodio se incident na stadionu u Đenovi, kada je zbog divljanja srpskih huligana prekinuta utakmica, a Srbija ponovo u negativnom kontekstu postala prva vest svih svetskih medija. Tada je postalo jasno da su incidenti godinama unazad po svemu sudeći bili dirigovani i da se ekstremne grupe zloupotrebljavaju od onih kojima odgovara Srbija u izolaciji i kojima odgovara destabilizacija države. Pazite vi samo te teorije zavere, te zaključke koji nikakvu podlogu nemaju u bilo kakvoj stvarnosti. Znači sad iz toga što se dan pre konferencije dogodio incident u Đenovi. Ovi genijalci iz Insajdera zaključuju da je sve to povezano. I onda, pazite sad to, prvo one izrazi, samo da na to skrenem pažnju, zbog toga u Đenovi Srbija je ponovo bila u negativnom kontekstu glavna vest svih svetskih medija. Znači, prvo nije tačno. Prvo nije, jeste tačno da kogod je o tome javio je naravno u negativnom kontekstu. Ali ni približno ne može se kaži da je to bila glavna vest svih svetskih medija. To je jednaka budalaština kao i kada Barbara Životić izjavljuje sve ono što smo čuli u njenom nazovi izveštaju, kada kaže bilo je ljudi mnogo manje od očekivanog. E, tukli su se kišogranim. E, pa to je jednaka vrsta novinarskog prostakluka kao i ovo što smo sad čuli iz Insajdera. Kad kaže Srbija je bila glavna vest svih svetskih medija u negativnom kontekstu. Nije tačno. A pogotovo je ne samo netačno, ne samo glupo, nego zlonamerno povezivati to, na primjer, sa konferencijom za štampu Dveri i onda za sve to još okrivljivati Srpsku pravoslavnu crkvu kao što su insajderovci upravo to i uradili. Evo da poslušamo dalje
Samo nekoliko delova ćemo poslušati nedugačkih iz te prve epizodne sajde. Evo poslušajte kako se obrušavaju direktno na DSS kao stranku. Ono na šta niko nije obratio pažnju jeste činjenica da su se samo tri dana posle nereda oglasili oni koji su sebe nazvali predstavnicima alternativnih medija. Zanimljivo je da tu grupu čine organizacije Dveri Srpske, Vidovdan, Srpski nacionalisti i Fond Slobodan Jovanović. Organizacija vrlo bliska Demokratskoj stranci Srbije. Čujete tu konstrukciju? Ono na šta niko nije obratio pažnju, koliko mi iz Insajdera jedini smo pametni, jedini mi primećujemo stvari koje drugima promiču, to je pod jedan, a pod dva, kao, samo tri dana pre ovi su... Šta to znači što je nešto bilo u razmaku od tri dana? Samo tri dana posle, pa šta je trebalo da organizuju konferenciju novinara tri dana pre neredno, ne razumem. Nikad ni kažem, to nije bilo jasno taj njihov način izveštavanja, ali evo, da poslušamo još jedan klip. Na istoj konferenciji za novinare govorili su i predstavnici časopisa Pečat, čiji je urednik, nekada visoki funkcioner Socijalističke partije Srbije, Milorad Vučelić, ali i urednik web portala Novi Standard, Željko Cvijanović, koji se u medijima u Srbiji do sada često pojavljivao kao analitičar. Poručili su, posle svih nereda na ulicama Beograda, da su oni zajedno sa crkvom na jednoj, a svi ostali na drugoj strani. Opet samo kažem, naravno bio sam na toj konferenciji, moguće da i mene obrave, pošto sam u to doba pisao za Pečat. Nisam bio zaposlen još u redakciji, kao što sam kasnije postao, ali sam u to vreme pisao i samo da napomenem, ja sam iz Pečata upravo i otišao 2014. zašto sam se totalno već razilazio sa njihovom uređivačkom politikom, jer su oni štedeli Vučića na svaki mogući način, a ja sam već uveliko bio ono pisao protiv njega. Znači, nemam sad razloga nikakvu da nešto branim Pečat i slično, ali zaista ovo je skandalozno bilo denunciranje i Pečata i nas tadašnjih saradnika, čak i Novog Standarda, iako ni u Željku Cvijanoviću pokojnom nisam o njegovom kasnijem radu nisam imao nikakvo povoljno mišljenje, u krajnjem slučaju izlazio sam sa kritičkim osvrtom na njegov novinarski rad, kada je on počeo da podilazi Vučiću, ali na ovaj način denuncirati ljude, a pogotovo u Dveri tadašnje kao organizatora te konferencije, je zaista bilo neprofesionalno, jednako vulgarno, kao i ono što je Barbara Životić uradila organizatorima protesta Stop krvavim košuljama. Ja opet, ni taj protest nemam nikakvih razloga nešto da hvalim ili branim. Pričao sam već o tome. Nemam ni trunku pozitivno mišljenje o Borku Stefanoviću. Krajnje sam čak i sumnjiv prema raznoraznim okolnostima vezanim za taj napad na njega. Ali, Bože moj, ljudi imaju pravo da protestuju. Jesu dobili odobrenje policije? Jesu. Imaju pravo da protestuju, a javnost, ne samo da ima pravo, nego onaj ko se oglašava, javnost kao izvestilac, kao izveštač, dužan da ispoštuje novinarske norme ponašanja i rada. I dužan je da ne laže. E, kao što su 2010. lagali ovi iz Insajdera, tako danas laže Barbara Životić. A evo sada poslušamo nekoga, takođe iz 2010. ko neodoljivo podsjeća na današnju Ivanu Vučićević. Izuzev po polu, možda. Evo da budem iskren, možda. Evo sad poslušajte Jovana Bajforda iz 2010. godine. Crkva nikada neće otvoreno podržati nasilje. To je činjenica. Međutim, da je Srpska pravoslavna crkva pred paradu ponosa rekla: zahtevamo od ove i ove organizacije da njihovi članovi ni po koju cenu ne idu na ulicu 10. oktobra, jer ta vrsta nasilja nije potrebna, to bi bila adekvatna odbrana od nasilja. Ali to, naravno, nikada nije učinjeno. Sjetite se na početku emisije kako sam vam pustio onaj klip u kome Ivana Vučićević ultimativno zahteva od ostalih u studiju da moraju se slože sa njom u nekakvoj osudi i slično. Pa to isto, evo, Jovan Bajford, nekakav nazovi stručnjak za desničarske organizacije, vidite sami kako je potpisan, znači on isto to sad zahteva, tada je u stvari zahtevao od Srpske pravoslavne crkve. Opet, da mi neko samo navede koja je suštinska razlika između Ivane Vučićević i Jovana Bajforda. Da se posle ne čudimo odakle nam Ivana Vučićević. A oni opet koji
glasaju za Vučića i kojima je prihvatljiva Ivana Vučićević, ne znam kako vas nije sramota. Ne znam kako imate obraza da kad se setite ovako nečega. Ne znam kako imate obraza da glasite za čoveka koji navodno je nekakav diskontinuitet sa politikom prošlog režima, a zapravo je čist kontinuitet. Zapravo Vučić i njegov režim i njegovi poslušnici rade isto ono što su radili Tadić i Tadićev režim i Tadićevi poslušnici. Možda čak i nešto prostački, nešto gluplji, nešto primitivnije nego oni. Koliko su u stvari ova posjećanja zahvalna, čini mi se barem, naravno. Verovatno će se naći i neko ko se ne slaže sa mnom, ko će me optuživati, osuđivati da radim zove ili ono, ništa strašno, neće mi pasti kruna s glave. Evo čekaj ovako, pozivam vas sve. Sve koji mislite da ovo što ja radim da je nečasno, neiskreno, pozivam vas da se oglasite u komentarima. Naravno, inače ne brišemo komentare, izuzev kada su, kada pređu baš ono sve granice pristojnosti, pa kad su čiste uvrede. Ali evo u komentarima ispod ovog videa, slobodno opalite po meni, neće mi pasti kruna s glave. Nisam ni Barbara Životić, ni Brankica Stanković da mi se posle dodelio obezbeđenje. Čisto da napomenem, čisto da podsetim javnost, da Brankica Stanković godinama već ima obezbeđenje. Zašto? Zašto je neko uputio ružne reči? Zbog toga što je ona oklevetala stotine i stotine hiljada ljudi u svojim emisijama, neko od njih se našao ono pogođenim pa joj uputio ružne reči, od tada je ona po policijskom obezbeđenju, koje inače mi plaćamo. Sad, kako biste se osjećali, na primjer, da Barbara Životić dobije sad policijsko obezbeđenje zbog toga što je neko na Twitteru ili na Facebooku uputio neku oštru reč? E pa, jednako, to je potpuno uporedivo sa tim što Brankica Stanković ima policijsko obezbeđenje. A šta je Brankica Stanković i njen insajder? Šta su sve javljali? Kako su se oni ophodili prema najosjetljivijim, najvažnijim društvenim pitanjima? Evo, poslušajte i u još jednom isečku iz emisije od pre 8 godina. Zanimljivo je da brojne desničarske organizacije nastaju tek posle 5. oktobra 2000. kada je Srbija krenula ka Evropskoj uniji, a uloga im je bila da brane poraženu politiku koja se zalaže za Srbiju izvan Evrope i opravdava ratove i zločine u ime patriotizma i srpstva. Zaista ne znam šta je ovo, zbog čega bi ovo bilo bolje ili manje strašno nego ono što nesrećna Barbara Životić izlanu u onoj svoje, u onom svom nazove izveštaju. Evo, poslednji isečak za danas, ovo je poseban specijalitet, ovo sam prvo da kažem, ja bio zaboravio, baš se iznenadio sam kad sam pripremao ovu emisiju, da je tadašnji republički javni tužilac Slobodan Radovanović svesredno učestvovao tada u toj hajci, u toj harangi protiv svih koji se ne slažu sa režimom i sa gej paradom. Evo, poslušajte ovo. Ne mogu oni, ne može niko, ni oni, ni Dveri, ni bilo ko da preti, da uslovljava, da ucenjuje. Mi smo dovoljno sposobni, moćni, dovoljno. Ima demokratskih institucija koje će i tekako umeti da izađu na kraj sa ovim. Za mene je ovo društveno zlo. Ovako je 2010. nastupao republički javni tužilac. Znači, pretpostavljam da bi danas s punim pravom, ako se republički javni tužilac oglasi pa krene nešto da brani Barbaru Životić, da bi s punim pravom gorelo i nebo i zemlja. U stvari, izvinjam se, mi imamo danas već gori primer. Predsednik države, ne republički javni tužilac, predsednik države, Aleksandar Vučić,